Veže pošla c na ponoć, baš nekako oko je. Kad na sve to je došlo, uplakan i neo. Oko mene neki ljudi, na svakog letka pa bela, svi ozbiljni, obučeni, ja jedini bez odela. Gledali me svi od reda, od gosto, nazad spreda, kao da je mala beba, zato da se gola gleda. Ubrali u mene oči, pa žmikaju, pa me mere, šta sam mogao tog trenutka nego da se mučki dem. Plakao sam kao kiša, to tako na sveta dođe. I prvi put pred strancima sam kod majke.